Mnogi žele da ga vide pred kamerama. Peta sezona popularnog reality Zadruga je završena, a iako se pričalo da šesta neće biti, direktor Pinka Željko Mitrović ipak je odlučio da stavi i nastavi sa najgledanijim programom na svojoj televiziji. Već je počelo da se šuška ko će se u septembru seliti na velelepni imanje u Šimunovcima i 10 meseci se boriti za vrednu nagradu od 50.000 evra. Nagađa se da je jedan od takmičara i otac reality zvezde Maje Marinković, Radomir Taki Marinković. Njegova ćerka je trenutno ponovo u žiži interesovanja zbog svoje romanse sa doskoro zauzetim biznismenom Pecom Raspopovićem, bivšim momkom Aleksandre Subotić. I sam Tak je bio zbunjen kad je saznao za taj odnos, nakon što mu se ćerka javila i saopštila mu da je to zvanično, moraju da prihvati činjenicu. Ipak tu vezu ne želi da komentariše javno. Ako bude deo šeste sezone, verujemo da će morati. Dok se Majin tata snimao sa pevačicom Majom Nikolić, ona je poručila: "Evo koga volim i podržavam, Tak je pobednik Zadruge 6." Rekla je Maja.